A gost Teleprese u podne Slaviša Dinić, predsjednik Koalicije za Niš. Dobar dan. Dobar dan vama i gledacima. Koalicija za Niš podržava opstanak NTV-a kao javnog servisa. Naravno da i to nedvosmisleno i izuzetno cenim i poštujem profesora Đokicu Jovanović i sve ovo što jeste rekao, mada to jeste jedan veliki test. I moram da podsjetim i vas i naše građane da smo mi pre godinu dana otprilike držali jednu pres konferenciju upravo na temu Niške televizije i govorili našim sugrađanima šta to znači, šta dobijaju ostali građani, šta dobiju Beograđani, šta dobiju Vojvođani, a šta dobijemo mi. Dakle, ne samo da smo građani drugog reda, nego nešto što jeste za potcenjivanje i nešto što zove na samo organizaciju građana, tako da podržavam i ovu ideju profesora Đokice Jovanovića, ali tu su naši sugrađani na testu, što bi rekli. Toliko podrška dolazi sa svih strana, ali nekako čini se da je ta podrška možda ostaje u ovim nekim lokalnim okvirima. Kako da se taj glas čuje malo dalje? Pa taj glas, jedini način da se čuje tamo gde bi trebalo jesu naši izaslanici, odnosno naši poslanici u Narodnoj skupštini, ali jedan od problema na koji ukazujemo već mesecima jeste izborni sistem koji ne dozvoljava da naši građani budu praktično birači. Oni glasaju za političke partije, a zatim partije delegiraju svoje ljude. Kad bi naši narodni poslanici, predsjednici opština, gradonačelnici polagali račune građanima, ne svojim partijama, sve bi bilo drugačije. Kad bi se naši narodni poslanici zalagali za svoj grad, kao što se zalažu za svoju stranku, pa ja verujem da mi uopšte ne bi imali ovoliko i ovakvu vrstu problema kakvu imamo danas. A kako komentarišete to što se dešavalo protekle nedelje upravo u parlamentu državnom, kada je nakon izlaganja poslanika Blagoja Bradića samo 14 glasalo za izmenu onoga što je on predložio? Pa to je jedan naš višedecenijski problem, da tako kažem. Jedno je pozicija, jedno je opozicija. I opozicija se uvek zalaže za neke stvari. To je, neću da kažem, deklarativno. To jeste u suštini deklarativno kad se dođe na vlast. Onda se ćuti i poštuju se stranačke odluke. Tako da to su dvostruke aršini koje naši predstavnici dugi niz godina iskazuju u parlamentu. Naši poslanici mnoge važne odluke za svoj grad nisu glasili. Tako da se istorija ponavlja. Eto, nažalost, kod nas politika piše i istoriju. Mnogi poslanici nisu glasali mnoge važne odluke za svoj grad ili nisu bili u skupštinskoj sali ili su našli neki drugi razlog ili jer je odluka njihovih centrala bila jednostavno takva. Važan je Beograd ovoj našoj Republici Srbiji. Sve ostalo je nekako u drugom planu. A da li je teško poslanicima da se izbore upravo sa odlukama stranke i politike koju zastupaju, pa ako neko od njih glasa nešto što možda ne ide u prilog onome što je na globalnom nivou, oni se verovatno svi plaše upravo posledica. Pa jeste. Nažalost, kod nas partije vode državnu politiku. I to je jedan veliki problem. Kada su u pitanju lokalne odluke, dakle centrale iz Beograda donesu odluku, a naši narodni poslanici uglavnom to sprovode, kao što je u gradu pitanje sa gradskim odbornicima. Znači, odluke se pre toga donesu u stranačkim prostorijama, posle toga je skupština jedna formalnost gde se to obelodani i da se na što manju diskusiju. Dakle, objedini se veliki broj tačaka, da se ne razvije diskusija kada su u pitanju opozicioni odbornici, da im se ostavi što manje prostora da se iznese problem, pa smo tako zapeli oko poslednje sednice Skupštine grada. Dakle, sednica je prekinuta zbog nedostatka kvoruma. Pa jeste nedostatak. Nova nije zakazana. Trebalo bi da bude, što pre trebalo da bude zakazana. Da, poslanik i statut grada kažu da u 15 narednih dana mora da se održi nastavak. Što će reći, to je ovaj četvrtak. Dakle, kraj nedelje, četvrtak, petak su poslednji dani kad bi moralo da se održi sednica. I tu su opet na dnevnom redu, da tako kažem, sporna bila kadrovska rešenja. Ono što smo imali na početku ovog mandata, kad smo menjali statute preduzeća da bi mogli da zadovolje da bi određeni partijski kadrovi bili direktori, to smo imali i sada
da jedan od kandidata, mislim na gradskog arhitektu, ne ispunjava uslove, da i biografija nije iskazana u onakvom obliku u kakvom bi trebala, da tamo ima sve praktično od datuma početka studiranja, od završetka, od svih onih potrebnih informacija koje su bile neophodne, znači nisu zadovoljile, bilo dodatnih objašnjenja, pojašnjenja, pa su čak i odbornici skupštinske većine bili nezadovoljni, napustili su jedan deo nezvanično, ali nije bilo kvoruma. Dakle, isto... Na što ukazuje to da su prvo odbornici vladajuće? To ukazuje da svest odbornika polako počinje da dolazi do izražaja. Dakle, za sve ove odluke, za sve ovo što se dešava svima nama i u Republici i na lokalnom nivou, jednog dana će morati da se polože računi. Dakle, bez obzira na ono šta partija nalaže čoveku i kad su u pitanju kadrovi i neke druge odluke, mora da stoji neko i da bude odgovoran. Ako dignete ruku za nekog u Skupštini, dakle, vi dajete svoj glas za ili protiv. Verovatno bi trebalo da imate obrazloženje za to, pozitivno ili negativno. U ovom slučaju smo videli da se kolebaju i odbornici skupštinske većine, tako da to jeste jedan test za njih pre svega. Mi imamo direktora Narodnog pozorišta koji nije zadovoljio uslove prilikom izbora. Mi smo držali preskonferenciju i na tu temu ukazivali na taj problem. Šta smo dobili posle tog istog direktora? Dobili smo jednu sudsku odluku koja je išla u prilog toj odluci, odnosno ukazivanju da ona ispunjava uslove. Dobili smo drugu sudsku odluku i ništa. Sad opet čini mi se da se istorija počinje da ponavlja, jer činjenica je da u ovom našem gradu pa i u državi jeste dovoljna želja bez obzira na sposobnosti da budete i narodni poslanik, i direktor, i ministar, i šta sve poželite. Pa, nažalost, postaje moguće. Ukoliko, evo da se vratimo o samo ovoj sednici, ukoliko ne bude zakazana do kraja nedelje, a još uvek nema naznaka da će se to desiti, šta se onda dešava? Pa desit će se sigurno, jer u protivnom pada parlament. Dakle, Skupština grada praktično čim nije u mogućnosti da obezbedi skupštinsku većinu, pada vlada, što bi rekli, pada Skupština, i onda bi se išlo na privremene mere, odnosno uvođenje vanrednih mera i prevremene lokalne izbore u gradu. A ko ima interesa da padne lokalna vlada? Kako to sad... Pa ko ima interesa? Vlast sigurno nema i ubeđen sam da će održati sednicu u zakonskom roku, tako da ja tu apsolutno nemam dilemu. Oko tih stvari će se verovatno dogovoriti, neće jedno kadrovsko rešenje da sruši na 200 funkcionerskih mesta sigurno. Što se tiče Niške televizije, da se vratimo u početku naše priče, da li mislite da će biti onako kako je i zacrtano privatizacija do 1. jula ili postoji možda mogućnost da se nešto ipak izmeni, da se utiče nekako, eto, javno mnjenje, da utiče na neku promenu, ali je to nemoguće? Pa, s jedne strane, kad vlast zacrta nešto, praktično je nemoguće da se to sruši. S druge strane, u zavisnosti od pritiska koji ne samo vi, jer vas ima stotinak u Niškoj televiziji, praktično je nemoguće izvršiti bilo kakav pritisak i na Skupštinu grada, ne li na republičku vlast. Ali tu su na potezu i vaši gledalci, naši sugrađani, jer to jeste borba za svoja prava jednostavno, jer mi imamo prava na informisanost. RTS jeste stavljen u funkciju jednog grada, da tako kažem, i jutarnji program, i popodnevni program, i informativne emisije, i sve ono što se dešava jeste vezano za Beograd. Mi se, nažalost, tu pojavljujemo u nekoj crnoj hronici. I zašto bi mi bili opterećeni informacijama u Beogradu, a da ne znamo šta se dešava u našem centru grada, u našem sokaku, u našoj ulici, i kada je u pitanju nešto pozitivno i negativno, i vremenske prilike i sve ostalo. To je ono za što moramo sami da se izborimo. Na kraju krajeva, nama i Ustav garantuje to pravo na informisanost. Zašto bi onda mi bili, da se opet vratim na ono, građani drugog reda, u poziciji kad nas neko drugi stavlja, moramo da se izborimo sami, jasno i glasno da kažemo ne toj vrsti privatizacije. Imali smo, i to sam malo čas slušao u vašoj emisiji, gašenje Radio Niša.
Dakle, ćutke smo prešli preko toga i nekoliko televizija jeste već ugašeno. Ovo je niška televizija koja treba da izveštava o onome što radi i Skupština grada, i gradonačelnik, i svi naši načelnici, direktori, javno-komunalna preduzeća, da ukazuje na problematiku, da daje konstruktivne predloge, da čujemo građane u kontakte, mislim, kada je u pitanju privatnik, sve to. Za sve to ne postoji jednostavno obaveza. Hvala na ovom gostovanju. Hvala i vama. Bio je ovo Slaviša Dinić, predsjednik Koalicije za Niš.